A ne baš, mi radimo ovo svakog vikenda. Hipogrifi mnogo vole to što su hipogrifi. Oh, yeah! Evo mog sina. Zdravo, tata. Nisam te video danima, sine. Volio bih kada bi češće svraćao. O, tata, ovo su Silverstreamini prijatelji iz Equestrije. Došli su da... Princesa Twilight Sparkle! Pažnja, hipogrifi! Princesa Twilight Sparkle je ovde! Ona je Silverstreamina nastavnica. Došli ste da uživate u veličanstvenom Montarisu, vaša visosti? Naravno! I da mi potpišete odobrenje za Silverstream. Rado! Ali prvo, pokažimo princezi malo pravog gostoprimstva Montarisa. Do šatora s osveženjima na vrč soka od lososa. Istraživanje, vidjet ćemo se kasnije. I srećno, znam da ćete naći svoj zadatak. Pa, tvoj tata je stvarno druželjubiv, zar nije? A, on je sjajan, momak. Svi moji rođaci su fini. I to je pomalo problem. Čekaj, stani. Kakav je to predivan zvuk? Ovo su skladni vrhovi. Legenda kaže... Dobro. Ovo je bez sumnje najbolje mesto na svetu. Ti si tako srećan. A, možeš i da plivaš u okeanu. Imaš dva sjajna mesta za život. I kako odlučuješ o kom ćeš da ostaneš? I ne mogu. U tome je problem. Da li si rekao problem? Ti imaš problem? Da! Govorio si o svom problemu? Da, kao što rekoh, Montaris je odlično mesto za život. Zato su se Silverstream i moj tata i neki od mojih rođaka vratili ovamo. Ali i Sequestria je odlično mesto za život. Tamo je moja mama. O, ja nisam to znala. Pa, gde god da sam, osjećam se kao da sam nekoga izneverio. Nije ni čudo što ti je tako teško da odlučiš. A moram da odlučim brzo. Svi ostali grifini mojih godina već znaju gde pripadaju. A ja još nisam siguran.